kaže Livi, kao da stavi 8 giga rama ima. U tom laptopu. Dobro. Kaže ima 4. I kaže, sružim kao, onda je kao, koji mi stavila ću ti ja sistem i očistiti sve. I on, sad je 10. Sad je 10. Da kažem Livi, rekao što postavim očistiti. Znači, da nije neki driver instalirao kao treba. Malo mi čudno, znaš da tek tako odjedno prestane veliko. Windows update mora se uvijek. Pa hajde uradio sve. Kaže, odvojili laptop samo za muziku. A najveće mi kad je raznesen, ono je bio. Kad? Kad su laptop skinuli laptop. Ne sviđa. Ima ispa laptop. I kupo. Kad smo sedeli na dvojice tamo, kad došao onaj lik, da snimu mesto tebe. I nas dvojice bili tamo dole. Ko je liko? Ko je tuđo? Košak. Pa lako šakaš ko lopta na Livi je laptop i slomio. Ne sviđa. Kad je sport uđeo snimao? E, brate, došli iz sport uđeo. Poslali nekom liku i ti si jako na YouTube. Ne sviđa sport. Tamo smo sviđa. Pa dam ti je slika. Što su poslali? Što su poslali za ljudi? Ne znam, možda su ljudi na tebe. Nije su svi da snimu. Tako nešto. A to je dono bolje snimu. To je kad smo se brali. Lanč. Neko su šišće nešto. Lanč su šišće. Na pedofil. Pa dobro. Ubedim sa bradom isto djavom. Šarkaš, to je što je na 5 evra. Ja sam se drugi i još 5 evra. To je samo tako. Kad idete vi u Rumuniju? Znači, u subotu. Mago mi se nešto ne radi, po nedelju. Pa ostajte dva dana, što? Ne, ne, ne. Sada će nedelje koru? Ja prilazim da idem farmeriku, farmerica. Nima auča, nauča, nima sve. Da uvek nađem tamo. Neko farme sve. Šest komada, trener tu dvije. Tako je. Ajde,
bio kucaj cima. Zemljim samo pravo. Zemljim samo pravo. Nikakve grafike. Ovo moram ja durim ovdje. Poštite se telefon, ja da bi... Da. No, ključ. Nisam očekio poštiti. Ja nije moram i stakle. Stavit ću da isto da nije odpovedati. Nije, nema veze, znao sam. Zamisli, sada sam stavio stakle, vidio sam očekio. Ne bilo ništa. Ovako mi se očekio malo pa... Ništa nije rad. Šta treba kažem? Ništa. Super. Bakar se ostaje. Pazi. Ovo je radio na silu. Ovo je na silu. On je uvijek kući da uči. A sreća. Konačno. Samo čekao neko kaže da ide. Eto, pa moram ja. Ja sam vidio reakciju koji je reakcija isto i dan i sat. I dan i sat. O, i dan i sat? Na što se zgrano, bre? Ne, sad smo skontali da je njemu stvari to za animaciju. Hobbit.
Berber, nije smjela to da pišu. Dezinfekciju. Pa inače ljudi ne... Berberin inače dezinfikuju. Nakon svakog... Nakon svakog korisnika mora dezinfikuju. Pa? Da, pa to je bilo pravilo. Pa inače bi bio zatvoren. Da moraju biti radnje, ako vidio mi neku infekciju, da to šiša. Pa dobro, da oni čime smo? Pa brija ima, ne može korisnika. Nože mi dalje ili? Da, pa zavisi. Pa to je Berber. A dobro, mislim se mi na kosu. Nije Berber samo za aparat. Pa zna. Kako se? A ja treba da nađem nekoga za brad. Koji ću dobri? Čemu? Dobri to je. Dobri. Što je dobri su? Ha? Među neki, da. Ne, da bude vrati stiloski, da ne bude ono rasturio. Vrati, Brisel prenudu što krene da raste. Pa što je malo izvijek zahva ti uzmeš onaj grijač. Sve ti kao, sve će se vidim. Svaki dan. Hvala ću gušća kamer. Brate, ja imam takav dva dana da odim. Kako ti je? Ili ti je škoče? Pa nije tako. Nije nema problema. Nisam ja komio. Ja sam gledao... Kako je tako... Kada obrije. To je crno. To je sve iritacije koče. Ja sam Milana stavljam kolom što vode, bre. Ono to stavljam, ne? Taj krem zavisi. Ako te peče, ne znam to. Nije problema, kino od. Da kažem ili... Ne su ti ispala. Hajde reći, ti ispala sam. Long as it is. Onda kad sam, kad mi rak hiljaš da zunem loptic u kuglu
Ja zunim i promašim, a znam da ne treba da zunim jer znam da će promašim, a ne, ja pošto sam udeš. I promašim, ona to je bilo čista lako. Ne, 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 to je mrcina. Po njim. Rekli su mi barovi za ono prosim. Koji? Igor. Nije zabrao. Šta sad to, niko ne može da vjeruje, brate. Sasvim logično da ima, mislim. Znači sam rekao da ja sam izbog. Ja sam rekao nisi za to. Te bro? Da. I pred njega smo potražili to. I su mašli, jer su povijenka. Ja, nešto je bio smišan vlade danas. Što? Nije znao da namesti ovo što je palo. I bio sam se smišan. Što je radi tamo? Da skupio lopci. On je djel? Nije bio djel. Nije nikad dao. Zato što ne pusti da padne. Nego gozi u visu. Pa znaš koliko je blizu ona kugla Davidova prošla kore mog telefona. Kore ne telefon, mogu je pivo. Pa boli me zuke za pivo pri telefon. Znaš koliko malo pored telefona razbije mi jakno samo tako. Znaš koliko razbije aero. I to tako. Kaže, bi od meni mi kupi iPhone 11 Pro Max 6 milijarda. Šta ti radi? Ne sreću, pa kad si se autori stavio telefon. Ne, telefon se druži u ruci. Nisam ti mogao da ovo kako mogu iskaci kugu iz rumba. Dešava se. Ne, meni je ispod sad. Mene. Ja se popne za sto. Ispod mu šta. I udara gula. Što mi je gula? Dara treba se cijeti. To sam ga ja udario. Ispod mu šta? Nije. Moj štap je udario njegov štap i štap otišao gore. Meni je ispod štapa bio i pogodio je u njegov štap. A što si ga kritikuo za svaki udarac koji je pa si, zato što si još kako je pogrešno drži. Pa klizim u štap svoj. Pa... Kod tada je ovdje. Nema nigde grip, nema nigde osjeća da
Cido Ribaro propisao dugavicu. Jer ja ga pitao Ribaro, koji zid je sad na stradu? To je samo za bilo. Sve opa ruke posle. A kad si krenuo da si hajde spavao? Ja na kraju sam ja ušao, polako sam išao svim, polako. Ćao. Ja sam kod tuš išao. Isto radi redan sam dobio neka bakterija. Korona. Nema njona. Možda ima nešto. Tu ima neko zid, popo. Hepatit. Hepatit i sva, to je. A pa znam kako je bilo sreća, da ti ide u mraku i duči. Ja znam kako je gitaristu, koliko sati. Ja se kaže 11, ti pogledaj to lako, 310 i 15. On, ja moram da ići. I ti pitaš kao... Ne rekao, ne biti. Znaš kako je dozvan sreće na nato to? Moram da ići. Bilo 2 sata dosta, ne znam da ceo život. I previš. Ne da se zabavi. Koga je? Kaj ćemo da znamo na futbol? Dakle, da imamo faks u 5 sati u prvom listu. Pušto i prvi video. Nećemo to. Od mene je nikome stvarno nemamo, da neko bude to lipo perfektno. Ne treba još da se da se sve. On, perfekt. Po čemu je perfekt? Tu ti može. Tu nije perfekt. Tu je strip. Perfektan bi bio da ima neki život, da ima uspehe van fakulteta, da radi. Razumeš? Dobro, ne postoji razlika između njega i još neko ko će da završi sa, ne znam, malo njih, znatno nižim prosim. Ima čistu diplomu. Ima čistu diplomu. Još ovaj kako je nešto se da neće moći ne se zaposli. Neće znati gdje da. Od kuće. Ima nešto. Ali ja ti kažem ono što sam rekao, da se oženim da nekom pogledu stignu se dođe odavde, bro, ti jesi razumiš. Ja vidim, neću da idem odavde. Gdje mi se mene pričati? Pratim, pa možda bi ti nemoj svi malo da... Ko će ga zustaviti, šta? Dobra, ne možda samo to da se briga. Da nije one kafeterije, ja te vam bijao... Šta nađe na pojeg? Ko je kafeterija, ne znam? Ko, ne znam. Pa i to što se... Ne, izvim, ne bi nijel. Teško bi bilo, brate, sustane, zamisli da napraviš pauzu od 15 minuta. Pitanje je da li ide i da jede u te menu. Šta? Pitanje je da li ide i da jede u te menu. Da meni kao ne bi bilo dovoljno. Nešto je dobro, to su njima sami. To je sami sad. Ja ne znam, zamisli te timere koje se mora da snimu da vidi. Ja, ali to kaj. Za njega previš. Bate, svetlo. A? Svetlo da ima. Voda. Čekaj, kako funkcioniše tamo to? Imaju jedno kuponice na... Ili kako? Ima svetlo.
prvo što namo svetim kako je bilo dok sam ja odlazio kod njegov sobu pre on osam. Pa gdje njegov sobu? Gore na sprotu. Pazan tu dole, imaju tu veliku punu sobu. Kusimo i kupatilo. Gore. Gledajte, mi kad muško nešto se gradilo u tom trenutku, ja ne znam što sam gledao. Na gore su imali da li dvije ili tri sobe, nema sad. Kad sam ga vidio, jedno, dve, tri nedelje, kod par. Vidio si ga? Sam ti rekao sam vidio bijelog isu. To je crnog isu. Kako se ne... Mislim da je to bijelo kom, ili bijelo kao osoba sa dužom bradom. Sam ti rekao sam vidio pokuće od vrata crnog isu sa. Ti se mi sjeli? To. Ali ja zavisi njega noću da vidiš. Ovo mrak. Ja sam ga prvo. Zavisi iz, ako iz maga je ovako samo gleda. To je to. Šta radim? Pišem. Prolaze pored parka. Išao se iz lufti. Išao je pored parka tu. I prešao je na onu preko stranu. I nastavio je pored kona tamo gdje. Pa je 28 i 24-7. Zaračunavamo u onoj poziciji sedeće. Ovako. Kad sam ušao, je, ovdje morađe. No, pa sad ću tamo. Na stoliku. Pići i staviš igrač. A to ti, ja ti kažem, taj noga zarađuje od streamova, razumiješ? Ja ne znam, da li je moguće da koliko on inteligentan da iskoristi. On bi trebao da se dobro rankira u WoW. LoL, što je učinio. Dobro, dobro. Ne može da je... Dobro, dobro. Posao ima svako ko hoće da reći. To neće raditi, dakle, mislim... To je sad nažalost. Ko? Cijela tada. Cigam sa kratom. Kada ti to? Nama rade da se otišla tu isto... Mora, pa mora. Pa tu isto radi... Tu isto radi došinu, da? Oni jedva sastavili kratom za kraj, ali gospodja neće nije da radi. A imaju 10 redeca. Razum? Kako ali kako? Na ovu djecu u mjene... Prate... Prate se dimo... Dvoje završi. U mjene... Od Boši i no... Boši i sin... Gdje... Da li u zatvor ili kuće? To je ti. Njegova žena ima dvije će... Ona 96 i druge stari. Da, oni... Ne može ima alimentacije nije. Čisto što. A može novu drugu. Novu mlađu. Ako studira može. Pa studira, sad bi trebali da završ. Bi trebali da završ, ali bi bio šest. Pa, dobro, ovo je osim. Ove dve male su duši. Ne sad i jedan. Dakle, majka. Kako? Živi se duši. Oni nisu razvedeni. Mi peto. Peto. Živi kod deset. Lutio sam. Nisam mislio deset, ali duše žena, ove dvije male i ne znam da li ta Jelena, što vidiš i to živite.
prvo se sada zapisati. A došli u članak. Pa njihovo je okej. To nije mi tako. Ne znam, kje je kuće. Valjda opet. Ja da mori da plaće, ali mi kaže, evo je. Ili. Izbjegnici, ovdje je pape godine. Rada, bolje da je veže, ureći. Ovo je prašno držala tom posljedom. Sestan. Pojmo kura, već šta glumi. Ja samo bojim da oni ne glume neku igrotku, brate. Da imaju para da ne glume igrotku. Samo to. Vrati, evo. Ova da vidi žrtvo ne bi trpala ovdje klikut po sveti. Ko? Šta ga vidi? Ako mu nije teško da je nešto. Nešto već. Ti vidiš treći, četiri. Strašno. Koje godište, daj sad da si? Svako, isti su godište. To ti dokazuje koliko lik ne spošao. Da ti drugi igre izmise, kao lano i tu. Fazan, samo da mogu da nastavi to programiranje. Sada bi mogu da uzima. Rano možda nauči brate online pa da prva nešto kod freelancera i na engleski. Što ne predaje, ne, znači, postoje hiljadu načina da zarad. Ja da znam engleski brate, ja bih dao onim malim Japancima, jebote. Kinezi Japanci, šta su ih. Znaš, online, ti brate 25 minuta radiš, dobiš 10 evra. Šta te bi... U takvom stanju za predstavljeno predstavljeno. Šta ga briga pa? Misliće ljudi, brate, sasvim se slavio. A možda će misliti da je to njegov stil, brate, i bio bi im zanimljiv i bilo bi još više ljudi. Šta znaš? A dobro, pa šta sad? Pa. Jeste, Kinezi nisu vidjeli dužu posao, pa. Ne, ne, briga. Možda bi došlo više ljudi kod njega. Na primjer. Za 25 minuta koliko traje čas, koliko ma vidimo. Sigurno 10 evra. Brate, on bi uzim od da hoće. Možda je oča, ne znam šta je to. Brate, idemo, brate, kao da izbjegao iz druge države, brate, Sirija. Pa to je, to je najveliče, pomisli da je na Kibir. Či ga napadne, brate. Sirija. Ne budu ti gdje na takve, tek stanje ti dobro.
sad to sad niste prvi opet. Da, spričio su i Borkom do križenja. Tako nam ostavi. Žile, 1-0 je bar. Kuma si igračio 1-1. Čan dovodi u kvadnosti Borka. 2-1. 2-2 na koju znam i Kevin Volan, u 4-4. 65-a Guerrero za Borka 3-2. 81-a Bailey za Borkuzin 3-3. 4-3 Lavin Bender u 82. To znači da je Borka vezao 2 fizičke na čarazi. U ligi ili sa kupom? Pa i kupi ligi. Što znači da je Leverkusen sada ups. Ja sam danas gledao neki minicin, 1800 nešto. Da, oni su treća liga. Sport klub prenosi subotom treću ligu. Ja se da ručem i da kaj da upalim naš televizor da mi gori u pozadini. I prebacim sport klub i vidim ovaj. Ima se da vidim nešto. Pa da. A i prošli vikend sam isto gledao, rekao nam što ligu. Ja da su izgubili prava da igraju na Allianz Arena. Znači oni bi trebali da igraju na Allianz Arena. Zato su izgubili se to. Ne razumiju. Ne, da u drugoj igraju, ako igraju drugu ligu mogu da igraju na Allianz Arena. Na treću. A to nije bar mi. To nije. Dva kluba je bilo stadion. Sad? Da. A čio stadion? Pobod gradski stadion. Tipa trening, tipa trening, stadion Bayern Münchena, da si te tile ljudi. Ovi igre za tempo trening stadion, neko pa tamo nema što nije što praći. Ne moramo biti u Minkan, možda biti oko, možda malo sel. Kako se veli stadion? Da ti neka žao, kako ti treba kažem, tako da se. Jebi ga, nije. Nije nam sudbina dala nešto kao. Da smo rođeni tamo u Vukoviću, sad bi snimao. Ne da je dobro, ne da je paro. Šta ti da se vriča? Čuti za mes dana, prije čovje vade da mi plaće nešto. Ovo ti da se vriča iz čarapa, iz okna. Da. Sad mi se subova na kanalu. To je isparac. Lijep. Nisam, sigurno nisam. Isparao sam. Čale od ovog jednog. Kako je kaša? Pa dobro je to. Treba je to. Šta je briga? Ali vi stavio da prati stranje, nije stavio da lajka. Alo, alo. Deda, lajka. Tu 34 pregleda, nisam. A na YouTube.
tip da mi Bog odlučio za tebe ili sas. Aktivira.
Možda oni njihovi jedan igrač nije znao da, da se igra na jednu utakmicu. Ne znam. Neki cigan. Ha? Cigan neko, ne znam koji. Thank you.
Što li ti nam? To možeš ti to. Malo teško. Dobro, oni su bar svi visoki, nego? Da mislim da su krepeće neke. I ono, krepeće neke. Kolika je njihova trena, rekao da je naš trena. To je kao da budu izgledljivije, tam pešno. To je što peta na tabeli. U stvari... Zatro delimo sve isto mesto, to je treće slajče. Ali smo na petom mesto. A mi smo četvrk na trećem mesto. Čekaj, ovo nema smisla. Tole. Ako imamo... Ako imaju 6-4, zašto imaju bodove manje? Možda neki kvalifikaciju. Koliko ćemo ima prvno prvi, opet ćemo u play-offu. Nema play-offu. Ba na treću godinu, ne gledam igra isto. Kako bilo se mi je zove. A jučer me zove, pazi, jučer zvao Livija da kaže Liviju da ja danas dođem na pustu muziku. Ja da nije verovao da će Livi da kaže meni, nego mora Gule da zovem mene da je pitao da sam pričao s Livi. I danas kasnim 4 minuta. U 4:04 sad došao, nema odmah, u 4 sata i 2 minuta me zove. Da me pitao da sam dobro odlazio. Znači u 4:02. Gule, svi mi je pitao. 2 minuta, znači ne smije da zakasnije. Ni mi se ni javio, došao dođe do dole i pita Miloše. Jer šta sad oće, znaš, u pičku materi. Preko 100% da nas uradim, znaš. Ja ustanem i šta misliš, šta je uradio? Samo ovako, kažem. Kao, sve je okej, jer to dobro je da ste mi rekli, znaš, ali kao. Ne znam sam da je okej sve. Neurotna matura brkina, znači... Matura brkina. Ja nekaj osim da ga mrzim. Ne mrzim, nego mi prijatelj znaš. Samo
to mi prosto nevjerovatno zanima, 500 dinara makar za muziku. 500 dinara, 200 dinara za muziku. Vesto nije. Dakle, ne mogu da odbijem budžeta, tako da će pokoju sve planu. Znaš koliko 200 nije, kad bi svi glasi dali po 20 nije. Bez juniora, pazi, znači, samo... Samo ovi sami da ne daju 20 nije, da preći. A pazi, oni traže muziku. Oni traže muziku. Ja sam razigao i malo muziku. Da. Evo i danas im je pomogla moja muzika. Isto kao... Šta, isto kao meni? Da, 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 dobro, mi mi sad nešto reći, ti ne veruš u te pojave. Ja verujem. Što si ti meni poslao? Joj, pa što? Ti svakom zvijem sam. Ti, gledamo ti se nije, nije, nije te pretarilo toga. Ja verujem u te pove, šta je tu strašno? Jesam. Što mi ziđe sad? Ne sverujem, proti. Ozbiljno verujem u te pove. Dobro, samo ti veruj, ili vademarci, ili pove, šta misliš da nema vademarci? U treći svjetski rad. Ah, čekaj, ako nema vademarci, zašto ne dopuste ljudi u Area 51? Ajde, samo mi odgovor na to pitanje. Dakle, neke stvari treba da ostane tamo. Dakle, svoga ja ti uđu tamo. Mi se tamo ne vrede. Osim njihove vojske. To ne bi da plaći što je najviško teritorije. Zašto? Zato što ima vanje male. Ne, ti ne smiješ dajmo da staviš na... Zato što ima vanje male. Ne možda mi kaži, znači da... Da nema vanje male, sad... Pustili. Ko zna šta ima sve tamo? Znači... Ne možda... Ne mogu ceo život Amerikanci se vade na to zato što... Tamo proizvode oružje i ove vozile. Ne mogu na to da se vade, to i malo djete ne veri u to. Pošto ne vade vade. Može ti veri... A ja ti to. Može ti se stavi. Kako mi je žao izgubio sam. Aj neki aplauz. Aplauz u gubitku. Nije zdravo živjeti. Najrekli su bravo. Što će mi remče, si smelio. A ja snimam suzicu.